Ekipe komunalca nastavljaju zamenu javne rasvete na teritoriji grada. Preostala je instalacija 36 svetiljki na izlazu iz Pirota u pravcu Dimitrovgrada. Taj potez od onog pružnog prelaza kod kasarne do Nišavske doline i upravo danas smo počeli sa postavljanjem ovih stubova. Preko sutra bi trebalo to da završimo i da za vikend valjda to priključimo i da sve bude u redu i vrednost tih radova je negde oko 3.800.000. Investitor je lokalna samouprava i tu završavamo sa tim poslom, znači ono, temački manastir Temska, ulica Kavak i ovo je zadnje što ćemo u ovoj godini raditi. Završava se i postavljanje prazničnog osvetljenja. Tu smo tražili neko kompromisno rešenje između nečega lepog i neke štednje koja se jel da ona zahteva, što je sasvim i u redu, jel tako, za ove uslove i za ovu krizu u kojoj smo, tako da ćemo rasvetu tu ukrasnu novogodišnju imati od 15. decembra do 15. januara. Mi smo već pri kraju, to što je uključeno plavo nebo i ova rasveta, sva ove jelkice na ovim kružnim tokovima, to već radi. Danas i sutra bi trebalo da se tu postavi još neka nova rasveta, dakle koristimo ono staro, nešto smo zanovili. Ove godine zasađen je rekordan broj novih sadnica i stabala, preostaje sadnja još 60-ak iza ulice 7. juli. Umalo je već problem sa rasadnicima, da nam to isporuče, jer je već loše vreme. Obećanje je da tokom naredne nedelje dobijemo tu isporuku, pa ćemo vidjeti ako stigne i to ćemo zasaditi. Tigar ima zahtev, odnosno mi smo zajedno sa Tigrom ušli u sadnju i u nabavku nekih stabala, oni žele dole da zasade 60 i nešto, tako da ako se i to desi, to će već biti preko 1100 stabala, ali je i ta isporuka problematična, vidjet ćemo, inače smo ostalo sve završili. Zadovoljni su prvim rezultatima primarne separacije otpada u domaćinstvima. Na mesečnom nivou bilo je prikupljeno i do 40 tona, očekuju i do 100 tona u budućnosti. Tolić najavljuje i početak funkcionisanja solarne elektrane na krovu zgrade ovog preduzeća. Na taj način očekuju dodatne uštede struje u narednom periodu.